Dobila sam skoro 5 litara posnog mleka za samo 1 euro. Ostanite sa mnom da vidite kako. Potrebno nam je 500 grama ovcanih pakuljica koje ćemo staviti u jednu veću posudu. Nalićemo zatim 2 litre vode. Nalivamo hladnu vodu. Zatim sve promešamo i ostavljamo da stoji sledeća 2 sata. Nakon 2 sata kaša nam izgleda ovako. Sledeće što nam je potrebno je blender. Manji, veći, srednji, štapni, koji god da imate. I potrebna nam je jedna veća posuda. U blenderu ćemo kašu samleti i istresat ćemo u posudu. Sad, pošto smo sve fino samleli, sipamo 3 litre hladne vode. Promešamo i ostavljamo da odstoji sat vremena. Sledeće što pripremamo je još jedna velika posuda na koju ćemo staviti gazu ili pelenu. Ukoliko imate baš sitnu rešetku, možete i rešetku. Kada sam ovsenu kašu procedila, odstranila sam je iz ove gaze i gazu sam oprala. Sad sam gazu ponovo stavila na drugu ovu posudu i mleko ću procediti još jednom. Pošto smo mleko procedili, dodajemo mu 2 kašike meda i 1 kašiku, 10 do 20 grama vanilin šećera. Ovo radimo kako bi nam mleko dobilo neku aromu, a pošto ćemo ga upotrebljavati za kolače i za torte, med i vanila će mu dati jako lep ukus. Pošto su se med i vanilin šećer otopili, ovo mleko probate. Ukoliko je dosta lepljivo i gusto, slobodno dodajte vode. Ja na ovu meru treba da dodam još 500 ml, promešam i moje posno mleko ovseno za kolače i torte je gotovo. Ovo je količina koju smo dobili na kraju. Kada sve završimo, dobijamo oko 5 litara ovsenog mleka. A sada ćemo mi naše mleko da isprobamo. 400 ml mleka stavit ću u jednu šerpu i staviti na vatru da prođe. U posebnu posudu stavljam 80 grama pudinga od vanile. A zatim dodajem 3 kašike šećera. Sve to ću izmešati sa 200 ml mleka. Obično 2 pudinga od 80 grama stavljam na 600 ml mleka. Dok čekate da vam mleko provri, povremeno ovako povucite po dnu kako se ono ne bi zalepilo i vatra neka vam bude neka srednja do umereno jača. Malo pre nego što mleko provri, zakuvavamo puding i mešamo dok se ne zgusne. Kao što možete da vidite, potpuno jednake gustine i izgleda kao kad zakuvavamo u običnom mleku. Puding je nešto slabijeg ukusa nego kada ga zakuvavamo u mleku, ali je mnogo lepše nego kada zakuvavamo u vodu. Tako da slobodno možete da uzmete ovo mleko da napravite kada počinje post za sve vaše postne poslastice.